Veliki pozdrav svima, dragi moji. Sada namjerno želim iz automobila da vam demonstriram kako bi trebao život da se odvija i kako bi trebalo da shvatite jedno putovanje. Sada ja ovde stojim parkiran, kao što možete da vidite, jedva se vidi od uličnog osvetljenja put ispred mene, ali evo sada kada ja upalim svetla, vidi se jasnije. Sada svetla bacaju nekih 50 metara. I sada kada bih ja hteo, trenutno sam u Beogradu, da krenem do Novog Sada, ja bih znači video taj put od 100 kilometara po 50 metara po 50 metara. I ako ja to poštujem i idem 50 metara po 50 metara, ja onda i mogu da stignem do svog odredišta. Isto tako i u životu. Kada previše gledate napred, kada previše gledate izvan tih 50 metara, gubite suštinu onog gde ste sada, ne obraćate pažnju na znakove, na to šta se odvija pored vas, ali ako sledite ovaj princip da idete korak po korak do nekog velikog cilja, koji je na izgled veoma veliki i dalek, uspećete. Tako da shvatite ovo kao jedno putovanje, a putovanje jeste život, i idite onoliko koliko vidite trenutno, po 50 metara, ali znajte gde želite da idete, tamo negde daleko, pa neka to bude i neki put od 1000 i 1000 kilometara. Veliki pozdrav od mene i vidimo se u narednom videu.